reper Nući pleni na našoj muzičkoj sceni. A evo sa kim želi on da ostvari saradnju. Pa ja bih eksperimentisao sa svima, nemam sad kao... Pa ne, to ja, ono, jel ovo Popov ide Hari Džinović, bomba, ja bi učestvovao u tome. Tako da, ako se ukaže prilika, što da ne. Izlazi Stoja uskoro, eto, radili smo Stoji pesmu, to je neki narodnjak. Reper nam otkriva da stare zvezde ne želi da vraća na velika vrata. Pa sad, da li ću da vratim na tron, znaš, nekako... Nama je drago da radimo sa raznim izvođačima i... Mi se uvek trudimo da pesma bude dobra. Da li će to da dovede do trona, do ovog, do onog, ne razmišljam o tome. Meni uvek bitno da pesma bude dobra i da ne razmišljam nekako dalje od toga. To dođe samo. Nego Nući, sa kim nas uskoro očekuje duet? Da mogu da najavim recimo Svojažu. Da li to vrti lođi? Što se tiče dueta, a za druge ima dosta.